Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi. Judo na SOS kanalu svakog četvrtka u 14 časova i svake subote u 7 sati ujutru. Uređuje Vuk Rašović. Danas nam je u gostima dragi gost Nemanja Petrović. Pozvali smo ga da nam iz svog ugla iskomentariše zadnje ekipno prvenstvo, znači pre dva dana u Šumicama, a posle nam nešto kaže i o nastupu svog kluba. Nemanja, dobrodošao. Dobar dan, hvala vam na pozivu, kao i uvek. Eto, proteklog vikenda je održana ta Superliga Srbije i ono što pre svega u meni, a verujem i mnogim drugim ljudima, budi neku radost je što posle dugog nekog perioda, to nekog jaza od godinu, godinu i po dana, opet smo imali čemu da se radujemo, mogli smo da vidimo jedan jako lep džudo i pre svega punu jednu halu navijača koji su bodrili kako svoje drugare, klubove, tako i sve nas. I stvarno, eto, ja kao i jednim delom trenera, s druge strane i ove godine i takmičar, stvarno sam se osjećao onako ispunjeno i bilo mi jako lepo i uživao sam u svemu tom. Svi smo poneli taj utisak. Mislim da se možemo složiti da je to bio pravi praznik i festival sjajnog džuda. Definitivno, da. Džudo je individualan sport, posebno poznat kao i sport gde čovek ide na čoveka, jedan na jedan, ali nigde emocije nisu tako izražene kao kad se bore ekipe i klubovi. Prosto ta neka ekipna takmičenja imaju jednu totalno drugu dozu, jedan drugi nivo borbe, to nije individualna borba, iako se ja predstavljam svoju kategoriju i borim se jedan na jedan, opet potrebno je skupiti te tri pobede i pobediti u tri kategorije i time proći u sledeće kolo i opet napasti neki drugi tamo klub. I jednostavno ide se od meča do meča, od kategorije do kategorije. Prilično su kategorije izjednačene. Prilično su izjednačene kategorije, što je moglo stvarno se vidi sad za vikend. I vidim da nijednom klubu nije bilo lako da napravi pobedu kategorija, kamoli da osvoji tri meča. I zato je to onako ove godine bilo i može se reći onako žestoka borba ko će da uzme titulu. Iako se to u neku ruku trenutno se zna da Zvezda ima i po takmičarima možda i najjaču ekipu, ali eto, OJK je uspeo dobro da ih namuči i u neku ruku je i ta pobjeda Zvezde bila je prilično neizvesna. Možda da je Jurakić u tom meču sa Strahinjom drugačije radio i da se nije desilo da pauza za 30 sekundi, možda bi se stvari odvile totalno drugačije i otišao u drugom smeru. A treba reći da prethodnog dana Jurakić je pobedio Strahinju, je li tako? Tako je, pa ne samo Jurakić Strahinju, pobedio je i Đinović je pobedio Došena isto dan ranije, tako da onako nekako su možda i navijači potajno želeli da ipak ono kao OJK osvoji tu titulu, baš iz razloga što... Zato što je Zvezda najjača. Da, pa onda to je tako uvek. Uvek je tako, uvek se navija. Kad se pojavi neko ko može da ugrozi totalnog favorita. Tako je. Da kažemo pre nego što nas ima razgovor, nastupaju pet kategorija. Ranije je to išlo u sedam kategorija, znači onako kako je u pojedinačnom, ali sad je to promenjeno i nastupa pet kategorija. Znači nema kategorija do 60, a ima i kategorija plus 90, je li tako? Tako. Tu je znači pokrivena super teška, ali mogu da idu ljudi do 100 kila i dešava se da neko ko ima 100 kilograma ide na neko ko ima 150 kilograma. Tako je. I mislim da se to u jednom meču u kome nastupala baš i tvoja ekipa i desilo, je li da? Da. Ajde, na to ćemo kasnije se vratiti, ali znači ti si bio član
ekipe koja je do sada osvojila najviše puta titulu ekipnog državnog prvaka. Znači, nekadašnji rekord, sadašnja Rakovica, uvek Rakovica, znači, to je bio rekord Rakovica, sad je Rakovica. Ali imam utisak da sada kada ste ostali bez nekoliko ključnih seniora, ti ćeš mi ih nabrojati, imam utisak da se nije izgubio u ekipi jedan duh poleta i entuzijazma i želje za pobedom i dobrog rada, iako ste u suštini, što se tiče onih najjačih takmičara, desetkovani, je li tako? Pa tako je, pa dobro, nas je uvek generalno krasila ta neka želja za pobedom, nekakav prijateljski duh, drugačiji smo definitivno od drugih klubova i to se uvek i primećivalo i stvarno Rakovica i dan danas ima najveći broj osvojenih titula prvaka, ekipnog prvaka države. Nažalost, eto, posljednjih par godina imali smo malo problema sa postavama, nisu nam tu neki stariji takmičari, ali trenutno imamo mlade momke koji prosto su pokazali učešćem u ovoj ligi da su oni itekako dobri i da na njih možemo itekako da računamo u narednim godinama. Mladi su dosta, većini je ovo bio prvo učešće u ligaškim mečevima, a ti mečevi su totalno drugačiji od svakog pojedinačnog prvenstva države ili bilo kog drugog turnira. Znači, veliki teret je bio ostavljen na mlađah na leđa. Tako je. I mislim da su oni to jako dobro podneli i da će već od sledeće godine biti ozbiljan trn u oku mnogim ekipama. Neću ništa da prognoziram, ali nemoj da začudi gledalce da Rakovica se opet vrati na tron sledeće godine. Mi smo definitivno klub koji ne voli da pravi pozajmice, iako je to povremeno neophodno zbog manjka takmičara, povrede nekog takmičara i tako dalje. Tako da ja stvarno mislim da mi sa ovom nekom mladom generacijom hoćeš da kažeš takmičara koji su direktno ponikli i porasli u vašem klubu. Tako je. Mi već imamo u suštini pune kategorije. Znači imamo i 66, i 73, i 81, 90. U plusu smo tanki, ali to nadoknađujemo dobrim borcima u kategoriji do 90 kg. Nije to neka velika razlika, a ti momci su spremni, tako da mogu da pruže i dobar otpor ovim super teškašima. Tako da mislim da ćemo već u sledećoj godini da budemo baš dobri za ligu. A tamo skoro da niko nije izašao iz juniorskog uzrasta, je li tako? Bilo i kadeta? Tako je. Imali smo kadete. Imali smo juniore. I od seniora si bio samo ti. Imali smo mlađe seniore. Dimitrije Nikolić. On je mlađi senior. I Dimitrije Nedeljković isto. Oni su mlađi seniori, ali oni su skoro prešli u taj uzrast. U suštini to su mladi momci, imaju 20 godina. Tako i opet kažem, njima je ovo prvo učešće zvanično u ligi. Nisu radili po koji meč ranije, ali to je bio jedan meč u proteklih par godina. Sad kad smo spomenuli ovu razliku i u godinama i u težini, jedan vaš takmičar je napravio senzaciju. Je li tako? Može se reći tako, da. Ajde, reci nam šta je to bilo. Ja tog dana, nažalost, nisam bio, ali posle kad je do mene doprao glas, prosto sam se totalno iznenadio. Ja se nisam takmičio 3 godine. Iz prostog razloga što sam krenuo da radim kao trener pre par godina i shvatio sam da jednostavno mi mnogo energije ode na treninge mlađih takmičara i ne ostavim dovoljno za sobstveni trening. Već kad dođem u taj neki termin da ja treba nešto da odradim, tad sam već totalno slomljen i jednostavno više nemam volje ništa da uradim. Međutim, baš iz tog nekog razloga, ja sam od uvek bio taj tip koji, prosto da se tako izrazim, volim da se bijem.
volim da radim judo i volim da se takmičim, volim da se borim. I ovaj, nekako sam imao i težak neki poslovni period, između ostalog sam i građevinski inženjer i onda sam imao par nekih gradilišta koje su dugo trajala, imao sam neke situacije koje su me koštale, što se kaže, živaca, u neku ruku zdravlja, može se reći zapustio sam se. I ovo je bio pravi motiv da sebe vratim u neki trenažni proces. Da ekipa. Tako je. Tako je. Prosto sam znao da će oni da me poguraju i da me motivišu da pre svega ja treniram, da ja imam neku volju da dođem na trening, da odradim taj trening. Iako sam isto radio sa mlađim uzrastima i jako sam preko dana i između ostalog iskrsao neki posao, baš težak. Morao sam taj posao da odradim i onda sam preko dana bio na poslu, uveče sam u sali. Sve to je nekako pogurao i David Radulović koji je prvi trener ekipe bio i zaista izašao mi u susret, pomogao mi je. Svako jutro smo u 7 ujutru ustajali, išli smo da treniramo u teretanu. Preko dana radim, uveče sam u sali, radim judo i jednostavno, kad se sve to skupi, ispalo je dobro, skinuo sam kvalitetno kile, a nisam malo skinuo. Nisam peo, jel? Tako, skinuo sam 10 kila, krenuo sam sa 83 kile da skidam, a međutim već sam na kraju oktobra imao 76 kila. Tako da sam prilično dobro skinuo kilažu i kad se sve to nekako sklopi, mislim da je moj sam nastup bio zadovoljavajući, za mene zadovoljavajući, ja sam se osjećao fantastično i eto, dobio sam svih 5 mečeva. Pa da, znači ne mogu biti bolji, maksimalni učinak. Pa da, sa maksimalnim učinkom i onako, borio sam se protiv nekih protivnika koji su tu na nekoj našoj seniorskoj sceni u samom vrhu, pobeđivao sam, što je meni onako nekako dalo vetra u leđa da prosto sad i nastavim da treniram, da nekako... Dobro, sjajno, sjajno. Obzirom na druge članove tvoje ekipe, ti jesi veteran, ali u suštini tvojih 30 godina, je li imaš 30? 31. 31 godinu. Ja sam tada počinjao. Da. Tako da, sve dok budeš ti hteo i osjećao da želiš, možemo mi tebe gledamo već i sledećih 10 godina. Nije nemoguće. Apsolutno. Pogotovo što stalno si u sali, s njima si, doće jedno vreme kad ćeš puno randorija raditi s njima, upravo zato da im pomogneš i da budeš njihov trener. Biće to sve lepa priča, a ovog puta je bila jedna od najlepših. Mislim da je mnogo momcima značilo da si na onakav način radio. Pa nadam se da su mogli da izvuku i neku možda pouku. Mislim, ja sam to prosto onako i zbog sebe i zbog svih drugih, zbog ekipe. Hteo sam na neki način da im stavim do znanja da je privilegija boriti se za klub i ekipu. I ja nikad nisam bežao od tog poziva da kad god me naš nekada trener Srećko Morvaljević pozove i kasnije je to bio i David Radulović, da jednostavno uvek sam se rado prihvatio tog poziva i nikad nisam odbijao. Ali mislim da su sada ti, u suštini dečaci, mogli da vide kako se bori za ekipu, jer to kod tebe nisu bile samo pobede, nego je bio jedan totalni angažman. Ja sam imao tu privilegiju da te odgledam zadnjeg dana u mečevima. To je stvarno bio školski primer kako se bori za ekipu. Videlo se, znači, ni jedne sekunde nije bilo, a da nisi bio angažovan i spreman da daš maksimalni napor. Lepo te je bilo gledati. Čestitam. Hvala puno. Možda nikog od tih dečaka ne treba ni, svi zajedno zaslužuju pohvale. Dimitrije je napravio i jedan sportski podvig, je li tako? Da. Ja mislim da je to što je ono radi bilo naprosto neverovatno. Ajde, reci nam. To što je bacio Žarka Ćuluma? Tako je. Pa,
Imali smo manjih problema sa tom teškom kategorijom, kao što smo na početku rekli, i onda ajde da nazovemo pozajmicom. Došao nam je naš dragi drugar Nemanja Nikolić, on je momak koji je iz Kanjiže, ali već neki period živi i radi u Austriji, u Beču. On je teškaš i dugo godina je on i kod nas trenirao i živeo i tako dalje. I onda smo se čuli sa njim i on je trebao da nam odradi tu super tešku kategoriju. Međutim, nakon njegovog prvog meča nije baš ispalo onako kako smo mi to očekivali. On je izgubio taj prvi meč. Nekako taj njegov nastup nije bio nešto dobro. Prosto angažman njegov nije dao dovoljno. Da, nije bio dovoljno motivisan, je li tako izgledalo? Pa ne, ili možda jeste, ali se nije dovoljno angažovao. On je bio motivisan, verovatno nije bio dovoljno spreman. Možda bi taj meč i bio drugačiji, ali druge mečeve, mi smo taj dan, prvi dan smo imali četiri meča. Treba pobediti sva četiri meča, pogotovo treba pobediti ljude od 130-140 kila. To nije lako, bez obzira što je on isto teškaš. I onda smo mi, nakon tog prvog meča, videli da je možda bolje da probamo sa Dimitrijem Nikolićem. Ipak je on momak koji ima 90 kila, prilično je snažan, ima jako lep judo. Ima jako dobru borbu za gard i onda smo išli na tu kartu da proba on kroz neko kretanje, brzinu da ih zamori i da na taj način tu nekako super tešku pokrije. I ispostavilo se da je to i protiv OJK i bio dobar potez jer je on pobedio Žarka Ćuluma. Iako je Žarko poveo na Vazari, nakon nekog Žarkovog napada Dimitrije ga je zaobišao i bacio ga je, čini mi se da je to bio Curi Goši ili Uki Goši, i bacio ga je na ipon. Tako što da je naprosto neverovatno. Pa neverovatno. Žarko Ćulum je da. Pobednik mediteranskih igara, Žarko Ćulum verovatno ima 150 kilograma. Ima 150 kilograma, da. On je džin, u punoj snazi, borac cerovskog renomea. Verovatno se malo bio i opustio, poveo je sa Vazarijem, jel da? Tako je, tako. Ali bilo kako bilo, Dimitrije je napravio pravi podvik i senzaciju. Ne samo to, njegova recimo borba protiv Gorana Prgonjića je bila neverovatna prosto. To je bio naš repasažni meč i stvarno mnogo nam je trebala ta pobjeda. Mi smo već imali smo, 66 smo izgubili, onda do 73 sam ja pobedio, 81 smo izgubili, 90 smo pobedili. I bilo je 2-2. I jednostavno lomilo se na super teškoj kategoriji i Prgonjić je jedan neverovatan džudista. Tako je, tako. Fenomenalan teškaš. I, i znali smo da je dosta teško taj meč pobediti. Na početku je Dimitrije dobio dve kazne i posle toga je preokrenuo to u svoju korist. Sustigao je, bilo je 2-2 u kaznama i sve je išlo u tom smeru da mi izađemo kao pobednici. Međutim, desio se neki napad i na kraju je pao. Tako da, eto, ostaje prosto žal. Izgubili smo taj repasažni meč i nismo uspeli da osvojimo medalju, ali njegov nastup je definitivno ostao zapažen. Zaista je dao sve od sebe. Da, videlo se. A bi u kategoriji gde su ljudi toliko jači, tako, krupniji i iskusniji. Tako je, tako je. Kako si zadovoljan sa Raduljom? Generalno, mi smo imali malo drugačiji plan. Imali smo plan da Miljan radi do 81 kilogram. Međutim, on imao je i pauzu nakon evropskog prvenstva. Posle toga imao neke povredice, to je sanirano. Sve u svemu, nije uspeo da skine kilažu i na kraju smo odlučili da prosto
ne idemo glavom kroz zid i odlučio je da ostane do 90 kila. Napravio je jako dobar rezultat, imao je sjajne mečeve. Iako mi smatramo da je on bio do 81, a Nedeljković da je bio do 90, da bi možda imali i više šanse. Ali nije to ništa strašno. Opet kažem, oni su jako mlada ekipa, imaju jako dugačku karijeru pred sobom i, kažem, opet već od sledeće godine mogu da naprave dobar rezultat, ali definitivno imao je dobar nastup stvarno na ligi. Ono što sam ja video drugi dan, to je bio taj meč finale repasaža, tako, video sam jednu takvu rutinu, kao da je to borac koji ima 30 godina i 100 međunarodnih mečeva. Pa, Miljan sledeće godine prva godina juniora, ali je već i tekako iskusan borac. Izgrađen je borac, ima strašno dobar džudo, još uvek se lomi koju kategoriju će da radi. Iako je moje lično mišljenje da je za njega 81 idealna kategorija, ali opet na njemu je i na treneru da odluče šta je najbolje za njega. Tako da stvarno mislim da će imati dobru karijeru i krenuo je, eto, već ove godine ima evropsku medalju za kadete, bronzanu medalju, osvojio je kadetske evropske kupove, ove godine je 3 zlata, tako da stvarno ima dobre rezultate već i za sebe, a opet kažem, mlad je i ima cijelu karijeru pred sobom da to samo unapređuje. I ekipno i pojedinačno. Tako je, tako je. Pa mi ga vidimo kao mi koji smo, kako bi se reklo, posmatrači i ljubitelji, vidimo ga kao čoveka koji nasleđuje ovu sadašnju grupu velikih asova. Pa, nadamo se da će to tako da bude. Baš krenuo, vrlo ozbiljno, da, sa veljeboljnim šansama. Konkurencija juniora je uvek onako upitna. To je nekako težak taj period za svakog takmičara. Prosto mislim da on ima u sebi sve što je potrebno da to pregura i da izađe kao jedan ozbiljan senior i kao jedan ozbiljan predstavnik Srbije na međunarodnim turnirima. Ali po svemu bih rekao da je on odlučio da se potpuno i na najozbiljniji način posveti, onako kako su to radili ovi iz prethodne generacije. Jel? Tako je, tako. Ti to najbolje znaš da si s njim. Tako. Nemanja, hvala ti na razgovoru. Hvala ti. Nema na čemu. Ono što smo hteli da čujemo, čuli smo. Hvala ti najljepša. Nema na čemu, hvala. Među mladim lavovima koji su ove godine branili boje šampionskog kluba Rakovice, sa nama je danas Lojaničić Marko, kadet. Marko, dobrodošao. Hvala. Ajde da iz tvog ugla vidimo ovu veliku sportsku manifestaciju koja se odigrala ovog vikenda u Šubicama. Šta je to za tebe sve značilo? Tvoj utisak? Pa nekako, kao prvi utisak koji sam imao je bilo još pre možda mesec i po dana kad su mi prvi put spomenuli da ima šanse da ću ja da radim prvu postavu za moj klub. Jedno takmičenje koje je značilo mom klubu, koje znam da je značilo posljednjih nekoliko i više godina, decenija možda čak. I ja sam na većini tih takmičenja koje sam mogao da ispratim, ispratio sam ih sa tribina kao navijač. I to je bilo neverovatno meni da mi uopšte padne ideja na pamet da ću ja zapravo biti na strunjači. I to onaj prvi koji počinje. I to baš prvi koji otvara taj meč. Naravno, pored svog trenera Nemanje, da budem isto u toj postavi. Prosto je bilo neverovatno, bilo je nezamislivo. Sve dok mi nisu to rekli, trebalo je prvo da radi, je isto jedan naš senior, Igo Ćosić, ali on na kraju, nešto se promenilo na kraju, ne znam, nisam baš upućen u to i prosto nije on radio, pa sam, ja moram da ga zamenim. Ćosić je dosta stariji od tebe. Jeste, Igo. Možda i celih 10 godina. Jeste, Igo. Ja ga znam, on je sjajno građen, bio, ono što sam ga pratio, bio odličan, efikasan džudista. Jeste, super on džudista i sve, ne znam zašto je odustali, za šta se dogodilo, pa nije radio, ne znam. Tebe ti je pao na tebe? Pa, meni to nije bio nikakav problem, nikad nisam imao tako nešto puno treme, ali nije mi bilo baš sve jedno kao i obično. Na odgovornosti, nema šta. Na, bilo je odgovornosti.
znamo šta je ekipa uradila, sjajno ste se borili i pokazali da je pred vama budućnost. Kako su tvoji mečevi išli? Pa moji mečevi, prvi meč koji smo radili protiv Partizana Novog Sada, sam radio sa malo starijim protivnikom, stariji od mene, ne znam tačno koliko godina, neću sada da uvredim čovjeka. Bio je okej, čovjek je bio malo jači od mene i sve, ali nekako sam uspeo da njegove malo loše napade okrenem protiv njega i da izvučem dva vazarija, što mi je donelo pobedu. To je ubedljiva pobeda. Da. Dva vazara je i ubedljivija od Ipona. Bravo. Jeste, hvala. A u sljedećem meču? I taj ste meč i kao ekipa dobili? Taj meč smo dobili kao ekipa, da. A sljedeći meč koji sam radio, kad smo to radili svi protiv žandarmerije, radio sam sa jednim svojim, više od poznanika, prijatelj iz Bosne, Topalović Darko. On ja smo se već jedan susreli i tako, imao sam neku samouverenost u sebe, pošto prošli meč koji smo oni radili, ja sam pobedio. Tako sam nekako samouvereno ušao u meč. Do duše bio je mnogo bolje nego što se sećam. Umorio me brzo, jači je bio od mene, ali očigledno nije uspjelo da mu pomogne mnogo, zato što sam uspio dva puta da ga prevarim i iznenadim ga tehnikama koje nisam ni sam znao da imaš, da mogu da bacim. Da, nikad nisam bacio, primjer, tehniku prevarot koju sam ga prvo bacio. I posle toga, odmah sljedeći napad, uspio sam da ga nekako prevarim, da ga bacim i na Kostogake i tu se nekako završio. Kostogake? Kostogake, da. To je tehnika veliki majstor, bravo. To su bila dva od tri tvoja meča, jel da? Tako je. A pošto je bilo, ukupno ste imali pet ekipnih mečeva, ko je još, imao si alternaciju, jel da, još je neko od vaših, ko je išao od vaših, od tvojih kolega, drugova? Ja to ne bi lično zvao alternaciju, pošto taj moj drug, nije on bio moja druga postava, nego više bih rekao da smo i on i ja bili prva postava, samo što smo se smenjivali. Dobro. Kako je to trebalo da se... To je preciznije, da, lepo pa, se objasnio. Ko je to bio? Moj prijatelj s kojim sam ja odrastao i trenirao, Vuk Milićević. Dobro. Oni ja smo uglavnom bili uvek u različitim kategorijama, ali očigledno došlo je vreme da smo... Je li tvoja zajedno generacija? On je 2005. godište. 2005. godište. Ali uglavnom zajedno treniramo... A ti si 2006. Ja sam 2004. godište. Dobro, dobro. Ja moram sebi da priznam da poznajem manje vas mlade nego što bih želeo, ali tu ću ja grešku da ispravim sada družiti se s vama. Do mene je dopiralo ime Lojaničić Marko. Ajde sada da našim gledalcima kažemo u ovoj tvojoj karijeri koji su počela sa koliko? Ovo mi je 11. godina, valjda. Ne znam baš. To znači da si počela sa 6, jel da? Matematika mi nije baš jača strana, ali rekao bi da je to oko 6. 5-6 godina. Da. Dobro. To je već karijera olimpijskog pobednika. Šta si, kad si počeo se takmičiš? Bilo to vrlo brzo, posle godinu, dve dana treninga, jel da? Pa da, nekako... ovo sam već rekao jednom na jednom starom intervju, nesećam se tačno kada je bio u našem klubu, da sam ja uvek voleo da se takmičim protiv drugih i da nekako pokažem drugima da sam bolji od njih. Uvek sam imao neki... dobra motivacija za takmičenje. Uvek sam imao takav neki duh, pa sam počeo, ne znam tačno koliko valjda je bilo, tako godinu dana dok sam se naučili padovi i sve, dok je moj trener već bio okej sa tim da ja izađem negdje ispred da se takmičim. Moje prvo takmičenje je zapravo bilo u Klisi. I tu se... Znam za taj klub i za njihov centar sportski. Imaju svoju salu, jel da? Da, bila je sala, neko manja sala, lepo takmičenje bilo. Imam samo dobre utiske odatle i sećam se svega kao da je juče bilo, bukvalno. Šta si uradio u Klisi? Tu sam zapravo bio prvi, pobedio sam svog druga iz kluba. U finalu, jel da? U finalu, da. Znači... Počeo si ohrabrujuće i to te je motivisalo. Jeste. Od onda do danas to je bilo mnogo, mnogo takmičenja, jel da? Da. I turnira i zvaničnih prvenstava Srbije, Beograda Srbije za pionire, mlađe pionire, tako. Sve si to prošao. Mlađe kadete, sad si junior ili još nisi?
Sljedeće godine će biti junior. Sljedeće godine će biti junior, bravo. Ja mislim da imaš medalja koliko je mašita, jel se nakupilo? Treba napraviti vitrinu za sve te medalje koje si uzeo, jel da? A, dobro, nije baš kao ja mašita, ali ima medalje, nije da nema. Dobro, i ako Bog da bit će ih još. Marko, hvala ti si bio vaš gost. Hvala vam. Dunjevina La Perla prirodno je bogata omega-3 masnim kiselinama koje povoljno deluju na rad i funkcije mozga. Razmišljajte zdravo. Razmišljajte o La Perla tunjevini. Tunjevina nemačkog kvaliteta po najvišim svetskim standardima i sa najviše različitih humusa. La Perla, kvalitet koji se prepoznaje. Sa tradicijom dužom od 100 godina, pravo iz srca Italije, jedna porodica pretočila je svu svoju strast u kvalitet i inovaciju. Na naše stolove donose nam prefinjen i originalni ukus jedinstvenog povrća. Muti, jednostavno paradajz. Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi. Judo na SOS kanalu, svakog četvrtka u 14 časova i svake subote u 7 sati ujutru. Uređuje Vuk Rašović.